Ispričavam priču kako sam postao prorok. 2000. godine bila je promocija knjige u Studentskom kulturnom centru Islamska republika Nemačka. Drugi tom se zvao Zavera američkih Hazara. Danas se to drugačije zove u Laguni, to je sada u tri dela Strahovi moćnika, Britanski pečat i Mosadova meta. U toj knjizi sam, u te dve knjige, sada u tri, objavio sam da će Islamska republika Nemačka postane realnost. Ljudi su se smejali. U drugom tomu sam rekao da će biti pripremljeno urušavanje Izraela, baš od Jevreja koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno Hazara, i da će naterati Izraelce da beže sa te teritorije, će tamo biti pakao. Da bi civile sklonili, Izraelci su smislili plan gde da ih oteraju. Jedan deo je trebao da ode u Ukrajinu, gde su napravili nova Hazarija, a drugi deo je trebao da dođe u Srbiju. To je operacija Mojsije. Da li će se to dogoditi za mesec, dva ili tri, to ne znam, ali pripremljene su zgrade za te izbjeglice. Oni ne moraju da mole nikoga da uđu u našu državu, jer mi oni imaju bezvizni režim. A kada oni dođu, bit će vrlo zanimljivo za Srbe. Postaćemo kao Palestinci. Zato idite na sajam knjiga do 31. i sa popustom kupujte knjige Dejana Lučića. Preporučujem Islamsku republiku Nemačku u tri dela. Nećete se pokajati.